govore da sam ja, ti kapiraš što ono će sve vreme da kaže? Ja nisam glupa slobo. Evo sad. On bi najviše volio da vidi me nekako plačem u čošku kako umiram. On bi to, on bi spavao mirno. Ali neće da vidi nikad u životu. Verujem mi da on odlično, ne zovu njega džabe u peti rijalici. Olud, neću bre od njega nikakvu pomoć, neću od njega dine, neću ništa. Ali imamo selotep, Luna. A? Selotep. Ne. On dobar čovjek. Ne, čekaj da imamo vamo sve, čekaj. Dobar čovjek. Olud, teški olud. Ovo naš kesa, da? Ovo sad. Sada. E, vidi tamo, Lule, ali nema. Nema, mislim da ga je neko tražio, pre neki dan neko pa ga uzi.